je napad na celu našu zemlju. I svaki građanin to osjeća. Da sam pobornik teorije zavere, možda bih imao nešto da kažem. Pošto nisam i ne smijem da budem kao predsednik Republike, samo ću iz racionalnog ugla saopštiti činjenice i saopštiti mere i reći šta je to što mislimo da moramo da uradimo. Veliki narodi, a srpski narod i građani Srbije, ne samo srpski narod, jesu jedna velika nacija, iako živimo u teritorijalno i brojčano male zemlji. Veliki narodi su uspevali da pronalaze rešenja posle najtežih tragedija. Možda su njihove bile brojčano veće, za nas veće od ovih nema. Izgubili smo mnogo dece, mnogo divnih ljudi, deke i bake, svoje unuke, majke i očevi svoju decu. Upravo zato Amerika kada se suočila sa 11. septembra sa više hiljada ubijenih, znali su da su ujedine i da odgovore. Australijanci kada su se suočili sa 28 mrtvih, 35 ranjenih, 96. u sličnom masovnom ubijanju, znali su da donesu teške odluke. Mnogi drugi su u najtežim trenucima pronalazili snagu za najteže, najhrabrije, najnepopularnije, ali mere koje donose rezultat. Posle ubistva dece, svi smo bili u stanju šoka. I mi kojima je posao da uvek budemo trezveni, racionalni, odgovorni, ozbiljni, kao zombi smo hodali 24 sata, ne verujući šta se dogodilo, tražeći motiv, razlog, objašnjavajući kako i zašto, ne mogavši da to pronađem. A posle toga, kod svih roditelja širom Srbije, a mi u Srbiji imamo 505.247 učenika. Roditelji su postali zabrinuti i uplašeni. Logična posledica. Roditelj kaže, ja imam dete, pošaljem ga u školu, ja moram da radim. Tačno je, tako je bilo i tako će biti. I očekujem da mi dete bude sigurno u školi. Onda se pojavi da li je neko psihopata, monstrum, đavo, da ne ulazim u te kategorije. Možete nazivati kako hoćete. Bez trunke kajanja vam ubije decu. Ubije i obezbeđenje. Kako ćemo da umirimo roditelje? Šta je to što možemo da uradimo? Nekoliko je novih mera. Do sada su naši policijski službenici imali obavezu, najčešće jedan na dve ili na tri škole, da pred početak nastave i posle kraja obiđu, malo porazgovaraju, provedu neko vreme i napuste školu. Mi ćemo u narednih šest meseci primiti 1200 novih policajaca. To je prva mera. I sa tim ćemo krenuti odmah i prebaciti 1000 policajaca više da provode vreme u školi, da roditelji mogu da se osjećaju sigurno, da pored obezbeđenja postoji policajac gotovo uvek u školi, dok ne budemo uspeli za godinu dana da dostignemo nivo da je uvek u školi. Time ćemo ne samo podići sigurnost, rekao bih, za 99%, već ćemo time za 80% siguran sam smanjiti vršnjačko nasilje u školi, što je velika, velika stvar. Zato što oni koji tuku slabije od sebe, uvek imaju strah od onih koji su jači, a država je nesumnjivo najjača.
To je za sigurnost roditelja, pre svega majki. Jer znam da ni jedna majka nije spavala u Srbiji u prethodnih 48 sati. Ne postoji ta majka i baka koja je spavala u prethodnih 48 sati. Dakle, u Beogradu imamo 331 školu, bit će 331 policajac ima da sedi u toj školi. Biće ih više, naravno, toga. Da mogu da dođu na zamenu i na sve drugo. Ostale mere, to će nas koštati nekih 25 miliona evra više, ali smo za to pronašli novac. Doneli smo značajan dodatak mera, onim merama koje su objavljene juče. Noćašnji napad je bio teroristički napad. Akt u kojem naše specijalne antiterorističke jedinice su imale zadatak da uhapsi ili neutrališu teroristu. Zlikovac je uhapšen i Zlikovac više svetlost belog dana videti neće. Metaforično govoreći, dakle, iz zatvora izaći neće. Za one koji misle, jer su se čudne stvari dešavale oko ovog dečaka, kako će sutra da bude na slobodi, jer ne može da bude krivično pravno odgovoran, pa smo naišli na nerazumevanje čak kod onih koji bi morali da najviše pate zbog onoga što je on učinio. Pa koji misle da je valjda, ej, pa vratite nam dete, normalno je da bude sa nama, da lepo živi, da ništa nije uradio. Jeste li vi ozbiljni ljudi? Pa toliko porodica u crno zavijeno, toliko dece pobijeno, po puj pike ne važi. Kaže, kriva je država što hoće da nam oduzme dete. Nego neću da govorim dalje, bit će vremena kada prođe dane žalosti, jer sam sitrom ansiranih priča o zlikovcima i monstrumima. Vlada će doneti zaključak, koliko danas, kojim se nalaže MUP-u da pripremi hitne, bez tih procedura u kojima ćemo da čekamo jedno 17 meseci, da pripremi izmene i dopune zakona o oružju i municiji, kojima bi se pooštrili uslovi za držanje i nošenje kratkog vatrenog oružja, a za one koji ne ispunjavaju pooštrene uslove predvideti obavezan otkup oružja. Da prevedem. Svi ljudi koji imaju oružje, to je oko 400.000 lica, ne pričamo o lovačkom oružju. Proći će reviziju, neće ostati više od 30 do 40.000 komada. Dakle, izvršit ćemo gotovo potpuno razoružanje Srbije. I legalnim, a nelegalno držanje oružja, kazne će biti toliko velike, gotovo da ćemo ih udvostručiti. Pa da vidimo kako ćete i od koga da nabavljate to oružje, kao što ste nelegalno nabavili svoje ovo oružje, kojim ste počinili masakr sinoć. Takođe, ni to neće biti dovoljno. Za to malo oružja što bude bilo, i kod lovaca koji su obično mnogo disciplinovaniji, ali i kod svih drugih, biće predviđene šestomesečne i jednogodišnje provere lica, uz koje podrazumevaju obavljanje lekarskih, psihijatrijskih i psiholoških pregleda. I kada nadležne službe kažu u roku od 48 sati obavezan test na psihoaktivne supstance. A ne da imamo ljude koji se drugiraju svaka dva dana, imaju po šest pištolja. I svi znamo i svi se pravimo da ne znamo da se to dešava, jer to tako stoji već 50 godina. Nalaže se Ministarstvu unutrašnjih poslova razmotri potrebu pooštravanja uslova za posjedovanje lovačkog oružja. Za sve ovo znamo da će biti velikih problema, ali što manje cevi bude bilo, to će manje opasnosti biti za našu decu i za naše građane.
odmah da se Ministarstvo unutrašnjih poslova preduzme sve mere sa ciljem da se obezbedi moratorijum na izdavanje dozvola za držanje i nošenje bilo kakvog oružja u naredne dve godine, uključujući i lovačko oružje. Nalaže se MUP-u, što je takođe veoma važno, jer posle toga slede brutalne sankcije, da preduzme sve mere iz svoje nadležnosti s ciljem da se uputi javni poziv licima koja nelegalno poseduju oružje da ga u roku od mesec dana predaju bez posledica. Ukoliko ga ne predaju, naći ćemo ga, a posledice će biti strašne po ta lica.